Pa vidiš, ja sad, meni se puši cigara, meni nema ko cigaru da da. Ja nemam. Kao klošarka se šakalim za cigare. Ne znam zašto mi ne daju dve pakle nedeljno. Šta je to toliko teško? 600 dinara. Ne razumem. Pa nisi pušila, Majo, kad si ušla. Kako 920? 460 kuna. Eto, 1000 dinara. Pa si to što to nisi ugovorio? Pa nisam pušila. A ja je pika. Nisi pušila cigare tad. Ja ću ti pošao. Opet. Taki bi mi pre poslao otrov nego cigare. Ne, to ti kažem, ne bi ti on poslao cigare zbog toga. Taki ne puši, a? Nikad u životu. Šmeker, majke mi, čovjek je šmeker. Bebica poseća na Taki, po ponašanju ima to. Marko, koliko je pivo? Ne znam. Ko? Ne cuveni. Ne cuveni. Da.